Poznato je da se pirotski ćilim radi isključivo od vune, ovaca iz pirotskog kraja i to od ovce pravinke. To je poseban kvalitet vune koja može da da visok kvalitet pirotskog ćilima i koja može da da dugovečnost ćilimu, koja je jaka, oštra i koja može da izdrži pirotski vertikalni razvoj na kome se tka pirotski ćilim, a da ona ne puca. S obzirom da je u Pirotu malo tkalja i da je za izradu pirotskog ćilima potrebno malo vune, ta količina vune koja se danas pojavljuje na tržištu je sasvim dovoljna za izradu pirotskog ćilima. Mi inače imamo jako dobru saradnju sa domaćinima koji čuvaju ovu ovcu pravinku. Oni nama prilikom šišanja ovaca izdvajaju najkvalitetniju vunu, izdvajaju tu runsku vunu od koje mi posle radimo predivo, kasnije bojimo i tako prilagođavamo to predivo po standardu i po elaboratu sa debljinom koja nama treba za izradu pirotskog ćilima. Dakle, nekada je bilo u Pirotu 5000 žena koje su se bavile tkanjem, danas u Pirotu možda ima 20 žena, negde 10 žena je kod nas ovde u radionici koji rade sertifikovan i originalan pirotski ćilim i postoji 10 žena tkalje u domaćoj radinosti od koga su uglavnom bake sad starije koje su bile nekada nosioci ovog zanata i koje danas rade taj pirotski ćilim koji možda je takođe originalan pirotski ćilim, ali možda sa debljom vunom, jer je ipak problem ova vuna nije dostupna na tržištu. Potrebno je sami da se pobrinemo za nju. Dakle, problem kada je obezbeđivanje sirovine u pitanju može da bude i veći. Kakve su potrebe tržišta? To je ono od početka. Da li vi uspevate da odgovorite onome što ljudi od vas traže? Ako počnemo od onoga da ljudi još uvek ne znaju šta je pirotski ćilim i da očekuju velike količine smatrajući da to može danas da se naruči, a sutra već da bude gotovo. Znači, jedno veliko nepoznavanje tih starih i umetničkih zanata, nepoznavanje pirotskog ćilimarstva i nepoznavanje da se pirotski ćilim još uvek radi totalno ručno. Znači, ako se neko pojavi sa tako velikim neznanjem i da traži 10 ćilima koje će danas naručiti, a sutra već ili za mesec dana da mu isporučimo, to je prosto nemoguća misija. Bilo je nekih takvih pregovora koji su nama bili jako smešni jer smo videli da sagovornik nije dorastao i da nije ozbiljan. Ako se neko pojavi ozbiljan na tržište i ako naručuje neki proizvod, on pre svega mora da prouči taj proizvod i mora da zna o kakvom proizvodu se radi. Ovo nije mašinski rad, ovo je totalno ručni rad u pirotskom ćilimarstvu, čini mi se rade sporo. Evo, mogu da kažem podatak, jedna žena majstorica koja 8 sati dnevno radi, za mesec dana može da ostvari samo normu od 80 cm kvadratnih. Znači, za mesec dana jedna majstorica ne može da uradi 1 metar kvadratni. I sad, ako imamo 10 žena, nećemo imati 10 kvadrata, kamoli 10 ćilima za mesec dana. Znači, to je neozbiljno. Znači, tako ponašanje na tržištu je neozbiljno i takvi kupci uopšte ko zna kako bi došlo do toga. Znači, to su neozbiljno i tu nećemo ni da razgovaramo o tako nečemu.